Olha! Quem fala me burma? A sad će za vas da nastave, naravno biti ljudi i srutni, to će biti ozbiljno brinuto spratno Kokija, ali pre toga naša za drugata, Sandra Rešić, moram da vam kažem, njena pesma ima skoro 10 miliona pregleda na YouTube-u i veliki je hit, ona će nešto kasnije to pevati ovdje vama. Evo Sandra će vam reći kako se pesma zove i naravno ne slušate, ne puštate na radiju, Sandra zove. Jel na koju ruku? Malo ćemo kasnije ovo prezimiti. Da si je skinuo. Prvo da čestim Maju i Bjelu svaku. Majo, kodačo si mlada, nisi matičarka. Došao je tvojih 5 minuta. Molim te. Što se mene tiče, stvarno je super. Gledali ste, fenomenalni ste svi. Ljubim vas puno. A sada bih zamolila za prvi ples. Pošto je neka tradicija. Tako da, samo sekund. Dobri ste, lepi ste. I mnogo mi je drago što vas vidim sve, Zola Smršo si. Ne znam da li to nova devojčica, ova mlada, ili ona, ali si Smršo. Da, moja nova pesma se zove Prerano i veliki je hit, 10 milice. Love you. Aleksandra, lepa si. Svi ste lepi, Zoko, ne znam ko su tačno roditelji i prijatelji, ali sve vam čestitam, upoznat ćemo ih sve, naravno. I nadam se da ćemo se družiti od sada, pa boga mi, dok vam ne počne izbacivanje. Ne znam šta da vam kažem. Bakša, praviš gluposti. Gledamo te svi. Ne brini. Evo, Miki, molim te malo ritma, samo da namestimo mikrofone. Pojačaj, nema više, gotovo, pojačaj me do kraja, me pojačaj, mora da gori sve sad. Jer sam ja došla u moju kuću. Ja bih zamolila za prvi ples, da si Miksi, lepa si kolutka. I zamolila bih sve, evo ovako da posvetimo pažnju našim mladencima za prvi ples, a onda pravimo haos. Pa kaže, od mene specijalno. Tebe od ljudi skrivenu u carstvu cvetnih livada, za mene večnog putnika sačuvala je sudbina. Tebe za ljubav stvorenu daleko od strasnih pogleda, za mene večnog putnika sačuvala je sudbina. Donesi divlje mirise u moje puste odaje, od tvoga toplog dodira, u meni vatra budi se. Donesi divlje mirise u moje puste odaje, od tvoga toplog dodira, u meni vatra budi se. Ovako, baš onako. Ljubi ne mi razveo dok ne meni
Ajmo!